potez. To obično znaju šahisti kakav potez treba povući. Gospodine Jorgić, evo ostalo još par minuta do kraja. Potezi, da se okrenemo malo sporta, evo za sam kraj. Šahovska olimpijada se približava, ali tako? Tako je, zvanično naši putuju sutra. Trajeće do 10. augusta u Indiji, u Čeneju. Pravo da vam kažem, okupili smo i mušku i žensku selekciju. Možemo li očekivati medalju u ovom trenutku? Pa da vam kažem, ruska reprezentacija ne učestvuje iz poznatih razloga, koji je jedan od favorita. Ali ne učestvuju Kinezi, oni su još uvijek zatvoreni i ne učestvuju na tim turnirima. Međutim, ono što je ozbiljna priča, to je 186 reprezentacija svetskih učestvuje na olimpijadi. Šah nije olimpijski sport, šah ima svoju olimpijadu. I mislim da možemo da se nadamo, mi smo 15. rangirani, jer smo ove dve godine vredno radili, malo smo i ovim plasmanom na Evropskom prvenstvu prošle godine opravili rejting. I zašto da ne, da se nadamo, cilj nam je da uđemo među 10. A znate, kad uđete u među 10, razlika između 8. i 3. je vrlo mala. Prema tome, nadam se sa ovim našim mladim snagama, imamo mlade reprezentacije, uspešne, sa ovom bazom koju stvaramo, jednostavno i u narednim godinama ne razmišljamo o srpskom šahu, koji je ono što sam i pričao i prošli put, imamo bogatu tradiciju i istoriju, ali od toga se ne živi. Međutim, u našoj bazi uvek imamo neke potencijalne Ljubojeviće, Gligoriće, Nataše Bojković, Alise Marić i nastavit ćemo tako i zašto ne, posle 10. augusta možda neko šahista da dođe ovde i da pričamo o medalji. Da, pratit ćemo šta će se rešavati. Hvala vam, lepo na odvojenju.